Ne možeš gore imati. Što ne možeš? Pa ne mogu da se budući kako, idete grupno. Ono smo čega ne možeš? Cijelo je bilo rečeno da ne može, ja ne dam je ti biti grupno u ovom. Svoj Nemoj da dirate. Samo možda vam naredim. Zato stanje u zatvorsku kupi. Ja sam možda novinar, ja. Vi zajedno sa njima. Pomeri se. Pomeri se, novinar je samo zajedno. Pusti ih unutra. Pusti ih unutra, radite to. Nemoj da radite to. Imaš novinarsko. Ima novinar. Nemoj da me guraš, nemoj ruke s mene. Skoli ruke. Nemoj ti nam to guraš. Ej, ne diraj. Gojne, snimaj sve što radi. Sve snimam. Samo novinari smeju. No, oni su novinari sa mnom. Uđite unutra. Akreditacija. Ima, evo da ću vam, uđite unutra. Vaše rešenje o zatvornom skupu, da vidim. Daj rešenje o zatvornom skupu. Uđi unutra. Akreditaciju samo za stanovinu. Daj samo rešenje o zatvornom skupu. Neću da dobijem, hoću sad da vidim. Daj rešenje da je zatvoren skup. To što radite je krivično delo, i ti to znaš. Nije nikako krivično delo. Šta nije krivično delo da građani ne budu u skupštini? Jer to, prvo staviš u mene akreditaciju, evo ti. Vi prođite, gospodine. Prvo, od ostalih. Ja sam građanin opštine Žitište, sedmica otvornog tipa. Jesam. Ne, sedmica zatvorena. Ne, daj mi odluku da je zatvorena. Ko je to rekao da je sedmica zatvorena? Imaš to. Kako, a še ja imam tebi da dajem? Ko si ti da ja tebi dajem? Ko je tebe, Andrej? Nemo se svađati s ljudima. Ko je tebe, Andrej? Resti da niste mogli. Nemo diraš kamer. Peder, ja 54 godine živim, platim porez ovoj opštini i hoću da pristujem na sebi. Jes. Šta ćeš tu? Šta ćeš tu? Što sprovodiš nešto nezakonito? Da mene guraš? Ne gura me nikdo. Sprovodiš nešto nezakonito? Neću pisati, ajmo izbaciti. Uđu unutra. Ajmo izbaciti. Moja stojiš, uđu se unutra. Vidite da mi izbaciti. Pederu bre, niste oni krivi. Ja razumem vas, nemojte vi radite kao ja, okay, mora, jesam se iznervirao.